Sudija vreme! Sudija vreme! Jebem ti taj koncert! Sviraj kraj! Evo ga, ovo je moj rođak. Nemoj da se ljutiš. Šta je bilo? Šta preuzima? Idi u Orlovicu, idi, ako imaš još trešnje, beri tamo, ajde beri. Bez čudavuća bodo je sve, bez čudavuća bodo. Da. Aj sam naš čudavuća. A ti si gori nego naš Bemba, bre, idi tamo. Aj sam Pavlića bude bodo je, aj sam Pavlića bude. Bravo, vreme sudija! Još 5 minuta! Jebote Bog, nemoj ljubim te da pričaš to. Sad si se obrukao sudija. Ovo je bio ofsajd, vodi računa. Vrgao sam, opazan sam ja. Igraj! Pa šta je? Pa jeste! Faul igrao Džovno. Daj mu karton! Dobro je. Daj nosila. Da dvo šenkso, da Piška ti mašina! Kako bre za stojake bre!